Za ovaj kolač prvo ćemo pripremati koru. 6 belanaca umutit ćemo sa 200 g kristal šećera. Umućenim belancima dodajemo 200 g mlevenih oraha, 3 pune kašike brašna i 10 g praška za pecivo. Prosejemo, a onda sve zajedno sjedinimo varjačom. Masa za koru nam je gotova. Uključimo rednu da se zagreva na 180 stepeni, a onda u pleh stavimo papir za pečenje. Ovo je klasična đuveč tepsija, dimenzija 33 x 23 cm. Cijelu ovu masu za koru stavit ćemo u pleh. Poravnamo i nosimo da se peče. Kora se ispekla, pekla sam je 25 minuta, ostavljam je da se prohladi pa ću je mlaku izvaditi iz pleha. Kad nam je kora mlaka, otapamo 200 g bele čokolade. Možete da otapite i 160 g. Sa 2 kašike ulja. Birajte da li će to biti na pari ili u mikrotalasnoj. Kako je vama lakše. Ovaj proces je nešto sporiji, ali vam je sigurniji, tako da ga preporučujem svim početnicima. Oni malo iskusnijima, mikrotalasna. Mlaku koru izvadimo iz pleha, okrenemo naopako, stavimo papir koji smo već koristili, preko stavimo neku dasku ili tacnu i opterećenje otprilike od 1 kg kako bi nam se ova kora poravnala. Koru ostavljamo naopako i prelivamo je otopljenom belom čokoladom. Čokoladu ravnomerno rasporedimo i ostavljamo je da se stegne. U šerpu sipamo 200 g šećera i stavljamo na vatru da se karamelizuje. Za to vreme 6 žumanaca mutimo sa 100 g kristal šećera. Žumanca mutite nekoliko minuta i na kraju trebaju da izgledaju ovako. Šećer otapamo na srednjoj vatri, nikako nemojte na jačoj kako vam ne bi zagoreo. Što sam sad ispričala? Šećer otapamo na srednjoj vatri kako nam ne bi zagoreo. Ovako stiskanjem varjačom malo mu pomozite. Mešamo sve dok nam šećer ne dobije ovako ovu finu karamel boju. Zatim dodajemo 200 g maslaca. Mešamo na nekoj srednjoj do laganoj vatri dok nam se maslac ne otopi. Kada se maslac utopio i sve smo prokuvali otprilike još 1-2 minute, sipat ćemo ova prethodno umućena žumanca i mešat ćemo. Smanjite vatru kako se ovo žumance ne bi ispeklo. Sve ćemo zajedno nastaviti da mešamo na laganoj vatri dok se ne poveže. Kada se sve poveže i provri, kuvat ćemo još 2-3 minute. Pazite samo da vam ne zagori, a onda skidamo sa vatre. Non stop mešajte. 2-3 minute je prošlo, sve izgleda ovako i odmah skidamo sa vatre. Kada skinemo sa vatre, mešamo još minut da sve ohladimo. Dodajemo zatim 200 g seckanih ili krupno blendiranih oraha i sve zajedno mešamo. Pošto sve zajedno izmešamo, ostavit ćemo možda još minut, 2 da se malo prohladi, jer treba da stavimo na belu čokoladu pa da nam se ona potpuno ne otopi. Koru vratite u pleh u kojem se pekla ili stavite obruč i preko nanesete ceo ovaj fil. Ne morate mnogo da žurite, fil je dovoljno mekan da možete sve lepo da uradite. Jedino kad budete istresali ovaj fil, istresite ga svuda pomalo da ne morate mnogo da ga razvlačite, a sa njime vučete i belu čokoladu. Kada fil ovako poravnamo, nosimo kolač u frižider. Kada nam se ovaj karamel deo stegne, otopimo 150 g crne čokolade sa 3 kašike ulja i prelijemo preko cijelog kolača. Čokoladu ravnomerno rasporedimo i ostavimo je da se stegne.
Jednom kad vam se ovaj kolač stegne, više ne morate da ga držite u frižideru.